sad ćemo ovaj mali kića, koji voli tako da se penje po meni, i ja da vam ispričam još jednu vrlo zanimljivu poloastronomsku priču, ovako možda jednu bizarnu priču. Naime, dokoni ljudi, naravno, koji imaju previše para na prljavom kapitalističkom zapadu, šta god to značilo, su smislili način kako da se posle, recimo, smrti, izvrši takozvani svemirski pogreb. Naime, kremirali bi čoveka i onda jedan deo njegovog praha, mislim, kremiranog, bi se spakao ovako u jednu kapsulu veličine ruža za usne. E, i to bi se naravno lansiralo u svemir, kao. E pa do 2004. godine, interesantna stvar je da je bilo 150 takvih pogreba. Pazite, do 2004. A u poslednjih 15 godina, ko zna koliko se još takvih pacijenata pronašlo? Dobro, što kažu dokoni popa krstijariće. A ljudi koji imaju previše para i koji imaju tako neke bizarne ideje, eto, sahranjuju svoj pepeo, odnosno lansiraju ga u svemir. Toliko za sada, pozdravljamo vas, Kića i ja. Ćao!